Kristina Maličević, moj najmlađi kandidat. Ne znam da li imam nekog mlađeg od tebe, Kristina? Ne. Ali znaš kako ona peva narodnu muziku, Vericu Šerifović i tako dalje. Ali ozbiljan, ozbiljan zreo glas ima. Ti vjerovatno ne bi volila da menjaš kosu nikako, ili bi? Ne znam. Je li to prirodna boja? Nije. Ona mora da promeni. Neki preliv ili se farbaš baš? Neki preliv imaš? Farbam se. A farbaš se. Kristina, jel? Kristina, da. Da, ona mora da promeni kosu, Miroslav. Da. Da. U svetlije? U svetlije, u kraće, u... Ne, u Beyoncé. U Beyoncé. U Shakiru. Pa da, da, ja bih isto. Da. U neku bež, lešnik bež svetlu, onako... Ne presvetlo. Ne presvetlo, ali bi dobro to stajalo. To bi onako potpuno... Ja bi ocekao i kosu. Nećemo, ništa ne otkrivamo konkretno. Ne, znaš, kakvi su kradu ideje? Ja. Nisam ja puno rekao, ja sam samo dao predlog, prosto sve vidim. Ja je tako vidim. Ništa mi to, sve čuća, čuća, znaš. A turbani? Imam ja turbani. Kako kažu, ne može nam niko oduzeti ono što nam pripada, ne mogu da nam ukradu. Mogu, ali kradu, mogu da... Kradu, pa znam da kradu, šta ti je? Ajde, Sonja, šta ti kažeš? Po svim da nemaš ništa od šminke, a mogu ja da dođem malo da te... E, sad. Da te malo, Sonja, našminka, čisto da vidimo jedno oko, da vidimo kako to ide. Isti oblik očiju kao Kylie Jenner. Kao Kylie Jenner? Identičan. Pa ti onda imaš toliko ideja da je šminkaš. Da. Znači ja bi samo tu istu, što prirodnije jer si ti i mlada, kako si rekao, 17 godina. Da. Eventualno neki diskretan eyeliner, baš onako nežne senke i to je to. Hvala ti, Kristina. Ajmo, refren. Do mene je, do Boga je, do sudbine. Što volim te, ko neko svoj, što voli se. Do mene je, do srca je, što samo je. Do mene je, što samo ti znaš, šta mu je. Ajmo još jednom, znači, kako počinje pesma, molim te, već sam umorana. Bila si moj par, bila si moj par, moj tim, bila si mi sve, što s njim umeš ponovo, a ja nisaki. Tu stani. Bila si moj par. Moj tim, da, bila si mi sve, sve vezuješ, to ne što valja. S njim želim ponovo, a naj, na, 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 a di, ra, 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 ta, ra, ri, ra, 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 pa, ri, ra, ra, ri, ra, ra. Tu ona ima jedan zabavnjački jedan ukras. Ti, ra, ri, ra, ra, ali jednostavan. Malo ga komplikuješ svojim vibratom, ali sad ćemo da vidimo. Ajmo početak. I emocije, malo emocije daj. Bila si moj par, moj tim, bila si mi sve, što s njim umeš ponovo, a ja nisakim. Dobro, ajmo odmah ovdje da rešimo. Bila si moj par. Nemoj par, nema bila potreb. Bila si moj par. Moj dim. Ovo ti je dobro i ponovo si dobro otpevala. Ajmo, bila samo zbog para smo se vratili. Bila si moj par.
Ajde. Moj tim, bila to. Si mi sve. To ide dobro. Što s njim želim ponovo. To je super bilo. A ja ni sa kim, a ja ni sa kim. Daj, emocija je. Bila si moj par, moj tim, bila si mi sve. Što s njim umeš ponovo. A ja ni sa kim. Svaki osmeh moj je laž, život mi je daj. Šta daš i da hoću, nemam čim da zavolim. Do mene je, do Boga je, do sudbine. Što volim te, ko neko svoj, što voli se. Srca je što samo je, do mene je što samo ti znaš šta mu je. Viš kako je ispravila sve, i vibrato, sve je ispravila. Kako malo rada i vidiš.